Pozdrav ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. I nazvat ćemo ga Eldar, logično. Koji uvijek. Da uzet ćemo chest and create new world, ljudi. I hvala vam za 137 pregleda. To je napredak za moj kanal. Bože! Bože, ljudi neba. Kao što znate, ja sam pro. Imam premium account, ali me internet bože nervira. Bože, znači. Ne mogu ništa, ba. Zašto se ovliko? Nemam pojma. Ispavnala me u bože neku šu. Ne mogu da vjerujem gdje me spavnala. Evo šta smo dobili često, bože. Nema ništa. Joj, ljudi, ne, fali mi, ali zašto mi laguje? Fali mi još jedna kvota da dobijem dobitak. Sad ćemo vidimo koliko smo, jesmo pogodili. Da vidimo. Uuu, sine! Ako ostane ovako, pogodit ću i ovu. Oho, sine! Sine! Biće bože ako pogodim, razumiješ? Znači, radovat se ko beba, razumiješ? Evako. Nemoj mi lagati, ti bombu ne bi bacio, razumiješ? Jebem ti, pleme. Nemoj mi lagati. Znaš, ja znam bombu baciti, znaš. I zato nemoj lagati, besi. Dosta je to drva, nemoj me nervio. Idemo dalje, razvalit ću ti žvalje. Jel ti je razvalim, najebat ćeš ti dalje. Ujebu. Oho! Idem dole na iron. Moram ga popiti. Jednostavno moram, ba. Ne mogu meni oči proći pored toga. Idemo. Poćemo tako, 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 tako. Idemo napraviti ovaj wood next. Uzijemo tri golmeta. Sa gore popenjat. Tako je ta. Tako to. Klikni. Gdje smišta? Evo ga nije što biće. Ovala. O, ti. A, sine. Taman da možemo preživiti. Da mi još dadne ono kola još malo. Bilo bi bože. Jer idem duboko, evo kola, da ga uzmijemo, tako, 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 uzet ću me na 20 ako bude ovdje, ja mislim da će vam to biti dovoljno, pošto je to, bože, vjerovatno sad ništa ne vidite, nije vezi, kada, Edo će to poprat, ali na brightness mi je na bright, ali ne znam zašto vi ne vidite. Ja sam gledao klipom, ne znam zašto je ono bre. Zbog čega je ono bre? Koji je ono bre? Stvarno ne znam bre. E tako, idemo sada izađemo. Odavde, e tamo. Takoca, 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 takoca. Sa gore, opa, opa. Dođemo tu. Uzim ovaj chest. Ovo ćemo na chest, crafting, tabale. Tabale da uzmemo crafting. Eh, idemo pokupit ovaj pješčani zalazak. Šali se. Nemoj da mi voda dođe, mamo, bije rok. Pošto ćem tu, e, ne vidim, ja vidim. Plane, hodim vam. E, evo, gledaj, gledaj ovo. Gledaj ovo, jebo će me još gušt. Šmit to treba je. Gledaj. Ajde, bit ćemo za dobro, daj se. Ala bala ljudno, šta ti gdje jebu? Ajdemo, a zašto laguje ovako, jebijem ti Minecraft. Vid bote. Bože, čabo i hljebe.
Dobar. A gdje si ti? Ha, gdje si mala? Malo ljudno. Gdje si ti bijelo? Uuu, sine, dobrog mjesta, još voda. Ovdje ćemo se mi prikopat za prvu noć. Ti bože. Samo ako ovdje bude onacak, ne bude bože. Tako, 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 tako. Idemo sad dalje. Zvonit ću ti izvalje. Tako, tako, tako. Ma jebeno ti, gledaj, najde ti. Ajde, sad ćemo brže. Tako, moramo napraviti pećnicu. Joj, ljudi, ako se, ako se jedno ko tebe obogat se kroz kompjuter, sam razumiješ, ali se šta. Dobitak nema ni cijena, u njemu jebote, dobitak košta. Šta što ti sad? Šta što ti sad? Ta, tac, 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 ljudna. Vidi, ovo nisam ni stavio, jebem. Halo, ljudna bolan! Joj, jebolite. Jo, kad mi ovako počne ovo, baga ovako, on vam bombu baca. Iako ne je to. Hoćemo odmah tu, evo tu odmah. I uzijet ćemo, napravit ćemo ovo sranje, zato da bi treba vrata. Kako su ovo vrata? Sve gore i dogore, jeboga kraj. Gle vrata, ba providno sve. Oh my god. Daj mi ovaj ovdje čest. Tu ga stavi, ostavi. Ovo ćemo sad ispeći. Daj mi tu. Vidite. Kurlo, oljok. Nemam da vjerim nam se ovo dešava u epizodi. E, šta nam ne treba? Ne treba... Ovo ćemo ispeći. Čime? Čime? Čime, Eldare? Tako. Čije bilo da nesi... Eh, tako. Ja mislim... Da je to, to za ovaj epizod. Evo malo još proširiti da... da svršimo epizodu. Ovo je taj novi kamen neki, valjda, šta ja znam. Šta ja znam, ne znam ja ništa. Ne znam ja, ja sam bol. Razumijete. Onda osvjetljamo ovako, hop. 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 Eto, manj. Četiri ugla. Tako. Idemo još malo da iskopamo. Tu, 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 tu. E, tako. Samo da imamo malo više, da imamo malo više prostora, da se možemo kretati. A već u sljedećem epizodu možemo napraviti kućicu. Kuć sam bit... Znači, bože, vidjet ćete kako sam je smislio, bože. Sada premislimo. Hop, hop, hop. Šta mi je sad hop? Ne treba, ajde. Ne treba. Privodim na epizod kraju. Ćemo uzeti. Hoćemo tamo. Da ovo rasčarupamo. Odlično. Dobro nam je počelo ovo razdjavanje. Znači super nam je počelo. Svega smo pronašli. Znači imamo i hrane, što je bože. Nije još prošla noć. Tamo ću ja napravit most. Da vas ne smaram, ja ću tu sad napravit. Što je ono krava. I šta bi još imao da se kaže. Uglavnom, imat ću dobit. Jedan loze vrt, ljudne. A ti bože. To je dobro. Ču ga bijem. Kvota će bit bože. Vidio, vidio, vidio ljudne, vidio ljudne, ho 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 ho, vidi ga. To je to. To je ta ljudna. Ja mislim da je to, to za ovaj epizod, vidimo se ponovno u sljedećoj. I...